I pozdrav svima, dobrodošli na kompjuterski tutorial kanal. U ovom klipu ću vam pokazati jedan dodatak za Chrome i Firefox. Nisam siguran da li postoji za Operu, Safari i tako dalje. Znači probao sam samo za Chrome i Firefox. U pitanju je Focus dodatak. Focus dodatak je dodatak za vaš web browser koji će vam pomoći da se fokusirate na neki tekst. Dakle, dodatak će potamniti ostatak stranice kako bi željeni pasus istakao. Ovo može pomoći kada budete umorni i nemate baš najbolju koncentraciju, a sajt na kome čitate je skroz bijele boje kao i pozadina teksta. Da biste istakli neki pasus, dovoljno je da kursorom ili ti strelicom selektujete makar jedno slovo u tom pasusu. Znači lako i jednostavno, a da izađete iz fokusiranog pasusa samo kliknite bilo gde van njega. I ukoliko vam se svidao ovaj klip, malo je kraći, ali ukoliko vam se svidao, lajkujte ga, šerujte i pretplatite se na ovaj kanal ukoliko već niste. Pozdrav!